Ajde bre, počinji. Počinjem. Startuj ga. Najmlađi ganja. Najnovijo. A pobušiš ti najmlađe kurac. Koliko ovaj žmuri? Minut, jel da? Pa dobro, još nisu ni ušli, brate. Evo te, bo mi njim još ušao. Smo počeli sve ti, a? Ma neću da budem 100, brate. A gde si? Evo sam ovde, brate. To sam bure. Dođi kod mene, dođi kod mene. To sam bure. Dođi kod mene na ono naše mesto. E sad će išti moje mesto, brate. Znaš kada ćete me nađe? Nikad. Stefi. Stefi, dođi ovde, brate. Sećaš ovog mesta. Evo ga, čujem, čujem ga, čujem. Mene neće naći nikad. A gledaj što shifta, brate. Jebate, imamo me da vidiš. Shiftali. Vidim ga kako širta. Ma puca, šta puca ovako volke, bro? Što ne sedneš malo da odmoriš, bro? Sedi, sedi, odmori gubiš se malo. Gubiš HP, Pegaj, ti mene vidiš. Gubiš HP, brate, kad ovoj... Ovde ne ide spun. Ajpo, a teo sam da vidim samo gde se nalaziš. Mogu, mogu. A šta si ti, brad? Flaša, brad. Recimo. Flaša. Au, brate, nemoj jebati da si tu. Jebem vas, gde si, kurvo? Ma čuš kako skače? Joj, ja sam isključio soundove, ovo je. Ne, mogu imam jedan HP mi ostao, nemam šansi. Ej, stan tu! Stan tu! Vrat se do onog stola skroz, gdje si upucao onom plašu. Najjači štekin. A ja te ne vidim šta si je, znaš? Kad te spectatujem. Stavi u komandama spectate za treće lice, vrat, mora da ima. Ajde, imam još 30 sekundi. K'o je ovo? Eto me! Jesi ti? Vidi ovoga. Evo, ja sam ovdje. Ne, ovo nije dobro, nije dobro. Op! Evo ga. Našao sam sebi mjesto, već. Našao sam sebi jedno jako dobro mjesto. 8, 7, 5, To, dođi, dođi, dođi. 5. 4, 3, 3, 3, 2, 1, dobro, ja sam tu. 1, srećna nova godina, jel može? Ajde, ajde. Znaš moj k da ne kaže. Pa kurčina do pod, ajde, ajde. Pašao pored mene pre 5 puta. Pa i pored nas isto, brat. Ne, ja ne znam šta je s njim, brat. Ne znam, baš lepe to. Sad ga ne vidim, brat, ne znam. Okay. Nema čovjeka nigde, brate. Nema ga ni na mapu. Mi ga dolje matala. Ne, ne, ne. Uje, kad vas znaš, to sam te na mjestu. Ne. Pa ova mata. Ne, ubiće me. Stani, spun, pirte, stani. Ne. Ne. Spun specaj me. Ne, ne, iPhone ali... Aha, vidim te, vidim te. A ovo baguje malo kamera. Metla iza vrata. Metla iza vrata. Metla iza vrata. Metla iza vrata. Aha, vidim te, vidim. Stefin, najjaču mesto. Pa gdje je metla, brate? Pa metla iza vrata, ajde. Pa što i ne nađe? Pa nađeš ti moj kurac, s tvojim ustima. Ouuu. Našao si ti moj malo prije. Ja mu govorim metla iza vrata, on prolazi pored mene. Popušiš mi kurec. Gdje ovaj sam? Če ste? Gdje bi mogo biti? Nemam pojma. Trese se malo kamera dok te speca. Bože tako. Pa daj, brate. A daj, ne. A stani, aj bit.
Pa... Ne metak, ne veš... Hahahaha. Rok. Sve u budući. A da li sad zvučio pani ko? Ne veš metak, stani, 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 stani. A te vozi, a? Vidi ga. Aaaa. Evo još jedan. Zato treba god mod. Au, šta sam ja? Joj, može neko da me speca. Evo, tu smo i mi bili malo. Čekaj. Budi tu, budi tu. Ne, ne, hoću da se popim. Da uđem u tebe, stani, stani. Da uđeš u mene, jesi ti bre, gej bre, ili si peder. Evo ovako. Au, bre. Kako se popim? Aha, aha. Ajde. Jeba će usta ako stizam AP. Šta je ovo, bret? I on kreće za 2 sekunde, jebote. Evo ga, kreće. Ja pridem, idem. Je bez peca, žubet. Čekaj, inče, Stefi. Šta si ti po... to ovoj mak. Nema pojma kako sam ovo uspio. Ništa ne vidim, ja znaš. Da li može da me vidi on kroz ovaj, ovako kad stane, a? Evo, ovako kad stane, da li može da me vidi? Da. A? Mislim da može. Ali neće da izađe iz kući, znaš. Ti mi kurac. Stefi. A? Onako me ne nađe, vrate, ja ne znam. To je bio WC papir, pa jeb, pa šta brišaš dupe i jebom me. Da vidim te, brate, da li moguće da njega ne možda to nađe. Znači ti si... lud čovjek, brate. Jel u periferiji kuće? Znači... Brate, ja sam ti... sve. On je kuće još. Shiftaj, brate, ja ću da skočem. A dugo ovdje ga negde čujem, jebem. Stani. Aj sad, slušaj. Ovdje negde. Ja pazi, gledam njega. A sad? Pucu. E, popušiš mi kurac, maš. Ne vidim ništa, ali... Dva minuta. Dva minuta, brate. Ima još dva minuta, brate. Nema šansa. Jesi u kući? A, vidim te, vidim te. Šta shiftaš, brate, sad? Ne shiftam. Pa nema šta, brate. Evo ga opet trči oko kuće, kubu dala. Jel ga specaš? Aha. Dobro. Dobro, si skonto, nema šta. Oh, jebat. Čekaj, šta si ti, majke ti? Nemoj zezati da si ovo. Viga čovjek što je upora, nemaš tu nikog jebati. Ne, ne, popi se, popi se gore, popi se gore. Pitka, pitka, stan tu, nemoj da jebote. Jo, putao je maj, vidi ga što skače. Pazi, sunco vran, njegov še je. Jo, ti to sunce udara. Udavi se čovjek jeba. To se sve od moje hite. Alo, alo, polako bre, polako sine. Ja, bože. A daj. Ne, neće nikad daći. Šta, vidiš što matara? Ovdje je negdje, topo sad. Topo. Ne možeš to da uđeš.
Ne seri, brate, ne seri. O bože. Vidi ga. A ja sve overava, sve overava, gledaj. Kako u čašnici. Pa do sad bi umro 20 puta da ti nije ovaj god mod. A daj mi! Ime mi nanišanio, daj! Nemoj me jebat, zašto ne mogu da budem ova hoš? Daj vam! Ne mogu je, gde? Evo kontra. Oj, sine, mesta! Ajde, Terrier, gledaj drift, gledaj drift, gledaj sad ovo. Gledaj ovo. Aj, Tokio, drift ja ću dobit, aj, aj, drift ja ću dobit. Kaka drift, tandem, aj. Nekuda. Ako vidiš da ti ono će, znači... Iz auta jebote. Aha, tu si. Tam tu. Dobro, ajde. Eto ga, nemoj da. Daće nas odmah, brate. Neće. Ok, neće. Evo, ja sam se mrdao, ja, a znaš što sam ja izašao iz kuće, ja sam teo nešto drugo, ali ajde. Pa ja ne znam šta ti radiš. Šta njegov šta? Kako se sve likao, brate. Šta je to, brate? Dok to stati na kuću, na kuću. Šta je ovo, brate? Dobro vas damage-o, dobro vas damage-o. Šta je to bilo? Skino mi 200 HP-a. Pa malo, mutan. Jel viš ti da sam ja bolje lakiran od tebe, brate? Lakiran? Moje drvo, moje drvo je tvrđe. Izla ti mi kao pučino kroz nos. Znaš? Evo te, bukte, jebem. A jebem ti budalu ti, jebem. Kaput, pije kafu u koliko? Pa, pa jebo ti majku. Kapućino pije čaj. Kapućino! Pa dobro, vrsta kafe, uglavnom je ti jebo. Pa i popušiš mi karinjo, eto. A ti meni ovišeš kuzninu. Je sobrio šupak, babar, da znam. Gde je Stefi, bro? Ja ga... Da ste vi u kući negde je, bro? Na parkingu, aj pomoć, na parkingu. Na parkingu. In the parking hood, bro. Na parkingu, što nije, nije, nije. Kod nekog auta. Da? Čekaj, stani, stani, Stefi, ja ću sada da usmeravam, moćeš? Evo ga, došao. Ideš pravo, ne ne okreni se, okreni se. Ne, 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 ne usmeravaj čoveka bre. E tu, a ja kupio sam memku. I bo, granat. Spun, smiri se jebem. A mora da ga... Kurac moj ste vi ovdje na parkingu. Moram da ga specam. Ja sam na parkingu. Ne, Stefinja, veruj mi, ja sam na parkingu. Jovo, gotovi ste. Beži! Oh, jebat. Kako ste joj? Oh, bože. Jesi gubio HP kad si mašio? Jes. To je fora, brad. To je fora. Koji isti? Čekaj, jesi ti ovaj ukin? Aha. Evo mi. Dođi. Da se smete, kurine. Vjerovođi, ne bi mi vjerovođa ja sam kapitan. Kad bi mi vjerovođa, ne bi mi vjerovođa. Kad bi vjerovođa, ne bi. Gdje je vrati se, brate, napolje, ćeš u kuću. Evo, vratio sam se. Če se, Stefi? Aj, okreni se, aj, okreni se. Okreni se, još, još, na drugu stranu. Vamo. Da, da, aj, još, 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 još. Gledaš mene pravo. Malo desno, malo desno. Sekundu.
to vidiš, brate. Ja tebe ne vidim, bro. Joj, kad bi znao šta si. Ne pogodaj u ovuk! Ne pogodaj u ovuk! Stefi! Kad ja smere i jebeš! Vidi ga gde je Mike. Šta je on bio? Šta si bio, brad? Dual bar jebe. Ha? Ti pogod jebe. Terrier, šta si bio? Specaj me, brate. Brate, bio sam šolja u po olka na kući. Ma majke ti. Na kući. A specaj ovo... mene, Terir. Specam, čekaj da inče ova dola. Kući. Ja ga, čujem ga u kući, brate. Ja ga ne čujem. Ja ga čujem u kući, brate. Ja imam kinijesu slušaj, ali sad slušaj, nara. Njegov bot. Čujem ga u kući. Vidi ga, vidi ga, vidi ga, jesi bot Steffi u pičku mate. Da sam bot, brate. Pa brate, gledao ti njega. Pa gledam. Godo niseći, ja just dvije tijelo te. I tebe sam isto malo pregledao, brate. Et, gde se okrenu? Eno ga čujem kako mlatara nožom. Nožom. Jesi čorav jebno. Ali nije... Samo se izgubi u sekundi, daš, priči izgubi se. Šta shiftaš, brate, šta shiftaš? Jesu se. Nije fora nožem jebat. Oj, nemoj, ne... Šta si ti? Nećeš vjerovat će, brate, nećeš vjerovat će. Paži, već... Kako, brate? Pa lijepo. Tis nam... Steffi, tis nam to pokazivo. Evo speca Steffija. Bija ti je ono smeću na tri smeća. 30 sekundi, Steffi. Aha. Ja izgubim 9 HP-a, 9 HP-a ima, je. Beži, beži, 1 HP ima. Zašto ga mašiš? Zmino! Opio sam u njega, bre! Nisi! Maši te, ima 1 HP! Beži! 6 sekundi! A brate, nije po... Tako je, bre! Tako je, bre! Ali nisam skontu, jako mi je rekao bio... Šta što sam pokazivao, brate, nisam skontao. Aj, ko će sada tražiti? Terija, sad. Brate, ali, kako se zove, ja sam sad u prvom licu. Ja ne vidim da li sam se pretvorio u nešto. Kako, bre? Ne znam, brate. Pretvorio? Da sam ja sad, brate. Pa je pun je bot, ja ću uvijek vidjeti. Ne, šta sam? Ja ću da budem ovo. Brate, ja sam i dalje u prvom licu sebi. Ja ću ovo da budem, brate. Ja ću da budem ovdje, niti znam šta sam, možda sam čovjek i dalje. Al se uklapam, brate, ne uklapam se ovdje, neću da se uklapam, 5 sekundi jeba. E, ovdje ću da se uklapam. E, ovako. To na ljestvama, eto šta ću. Al baš na ljestvama. To! Seri! Bio si onaj veliki stoje, znaš. Ti mene sprdeš. A? Gdje si ti to sakrio? Da, gledaj. Ali šta si, koji si pred... Što? Može to da se bude? Po što mi nisi rekao? I joj, je znaš ti Terrier kad će da ga naći? Nikad. Terrier. Mogu da ti stavim 103 minuta na ova tri. Nego 103, brati, nećeš da ga naćiš. Naći će me, brate, ja ne mogu da se... Ajme, reći sam ja. Neću ti kažem, brate. U kući, ali u drugom apartmanu, s leve strane kad ulaziš. Čekaj da vidim. Terrier. Evo. Pazi, gledaj šta se malo, pa se pomera, brate. Pa zato što kameru hoću da podesim, ne mogu, brate, da namestim, da se ne pomeri. Ali, čekaj, skum, morat ćeš pokazat posle tu foru. Hoću po sljedeću rundu. Sljedeću rundu. Proveri krov, Terrier. Eto, to ću ti reći. Ako me ne vidiš tamo, vrati, onda jebi ga.
A prošao si pored njega, jebo ti sve pljebu glup. Au brate. Prošao si pored mene. Uteramo ti Karine, debele. A što shiftaš, brate? Ne znam, nijem što shifta. Čekaj, ja ću da specam terijera. Jebute, je. Aha! Jeste, to je. To je. To je A brate, nije pošteru, ide sam i spreja nožem, ana, mislim, žurio je. Joj, ne mogu. Op, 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 što je bilo? Hitate nešto. Stefi. A? Jel znaš zašto krava pase travo, bret? Što, bret? Zato što nema palčeve da mota, bret. Šta? Zato što nema palčeve da... NEĆE SE! Ti sam Da mota, brate, da mota. A. Kod parkinga ti je, brate. Eto, jasno. Popni se na krov, kažem ti, bret. A vidiš, on Česi, siso čija jedna. Čija ona zastava, Stefan? Znam, Česi, siso jedna. Jamajke, mislano, jamajke. Znam, da. Česi. Ovo zastava Jamajke. Pa nek, šta je? O, blizu. Republika, pa dobro. E, idi sad tako pravo, pa levo, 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 levo. Levo, majmune, prošao si ga 14 puta. Hahahaha. Ovo, Bog te upali u kola. Pun, počne da bežiš, počne da bežiš, pun. Ne, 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 bio sam, bio sam. Ej! Šta si bio i džaj? Bio sam ovaj žbun ispred tebe, vrat. Žbun, Bog. Pored auta baš. Joj, nisam mogu da se pomerim. Dođi, vrate. Kakav žbun? Još. Ne znaš, e, sad će opet biti to, pa ako me vrati ne nađeš jedna stara. Pa ko sad traži? Pa ne, Terije. Ne, ti još jednu, ti još. Ne, ja dvije tražio, brate. Treću, pa tri trebaš. Pa ne, Stefi je dvije, e, ne kurat treću. Ne, tri. Stefi je tri tražio. Ne, ne, dvije. Va? Tri sam ja već natražio. Dvije, dvije. Šta je ovo, leftalist? Auto disconnect. Puko server, gotovo. Puko server, dobro. Ajde, aj ponovno. Dobre puklo. Kako server, bre.